Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo je Hronika nacionalnih manjina. Moje ime je Nataša Obračević, a u nastavku možete pogledati. Zaštitnici građana Republike Srbije i Turske razgovarali o stvaranju Balkanske mreže ombudsmana. Današnji gost Hronike je Emil Lulić, pravni savjetnik predsjednika Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine. Crnogorci obeležili nacionalni praznik 13. juli. Bunjevci pripremili simbole dužijance od žita i slame. Postavljena memorijalna tabla u znak sećanja na čuvenog mađarskog odmetnika. Grad Subotica predstavlja primjer dobre prakse kada je u pitanju pozitivna diskriminacija prema ugroženim društvenim grupama. Festival Lepota različitosti održan u Beloj crkvi. Ombudsman Republike Turske, Šeref Malkoč, posjetio je 11. juna instituciju zaštitnika građana Republike Srbije. Na sastanku je dogovoren zajednički rad na osnivanju Balkanske mreže ombudsmana, što bi, kako su zaštitnici građana dve države ocenili posle sastanka, doprinjelo unapređenju ostvarivanja ljudskih prava na Balkanu i očuvanju mira i stabilnosti u regionu. Zaštitnik građana Zoran Pašalić je rekao da su pritužbe građana Srbije, Turske i celog Balkana veoma slične, kao i da ombudsmani iz tih zemalja mogu najbolje da razumeju probleme s kojima se suočavaju građani koji na Balkanu i žive. To je, poručio je Pašalić, i rezultovala idejom o stvaranju Balkanske mreže ombudsmana. Trudit ćemo se da doprinesemo da Balkan postane područje mira, spokojstva i velike saradnje. Želimo da se svaki građanin Balkana u bilo kojoj zemlji osjeća kao kod kuće i da ako ga zadesi bilo kakav problem, zna kome da se obrati za pomoć, rekao je Pašalić. Postoje vrlo značajni odnosi ne samo u pogledu stvaranja Balkanske mreže ombudsmana, nego i konkretnih problema i pritužbi iz prakse u čemu nam zaštitnik građana iz Turske može mnogo pomoći, kao što nam je i do sada pomagao, dodao je Pašalić. Turski ombudsman, Šeref Malkoč, zahvalio se domaćinu na gostoprimstvu i naglasio značaj daljeg razvijanja i unapređenja saradnje na regionalnom, ali i na bilateralnom nivou Srbije i Turske. Današnji gost Hronike je Emil Lulić. Gospodine Luliću, dobar dan i dobrodošli u Hroniku. U junu su usvojene izmene i dopune zakona koji uređuju oblast manjinskih prava. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je pohvalilo donošenje zakona uz obrazloženje da je načinjen pomak u odnosu na prethodna rešenja, naročito kada je u pitanju zakon o nacionalnim savetima nacionalnih manjina. Možete li nam reći koji je stav koordinacije u vezi sa nedavno usvojenim izmenama zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina, zakona o pravima i slobodama nacionalnih manjina, kao i zakona o službenoj upotrebi jezika i pisma? Da, koordinacija nacionalnih saveta nije imala jedinstven stav oko ocene usvojenog teksta zakona, tako da su svi nacionalni saveti imali neko svoje viđenje o samom dokumentu, o zakonima. Tako, na primjer, neki su u potpunosti osudili da je to zakon koji umanjuje stečena prava, koji nije kvalitetan, dok, recimo, Nacionalni savjet Mađarske nacionalne manjine je bliži shvatanju, kao što je i Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave iskazalo, da zakon poboljšava ona prava koja su do sad postojala i da je sačuvan stečeni nivo prava. Što se tiče zakona o zaštiti prava i sloboda nacionalnih manjina, taj zakon je takođe donekle poboljšan. On sadrži u sebi neka nova rešenja koja do sad nisu postojala, a ono što je do sad postojalo očuvano je na tom nivou. A iz izmena zakona o zaštiti prava i sloboda nacionalnih manjina proizilaze izmene zakona o službenoj upotrebi jezika i pisma i zakona o matičnim knjigama, da bi se one rešenja koje su sad nova uvedena, kao što su upisivanje nacionalne pripadnosti po želji građana u matične knjige i službena upotreba jezika na nivou nižem od jedinice lokalne samouprave, na nivou naseljenih mesta. Znači, da bi se ovi zakoni uskladili sa ovim novim rešenjima, zbog toga je proistekla izmena ova dva poslednja zakona, zakona o službenoj upotrebi jezika i pisma i zakona o matičnim knjigama, i oni drugo novo iz oblasti zaštite manjinskih prava ne donose. Na nacrt zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina, koji je bio predmet javne rasprave, upućeno je mnoštvo primedbi, i to od strane nacionalnih saveta nacionalnih manjina,
stručne javnosti i civilnog društva. Bošnjačko nacionalno vijeće ističe da zakon smanjuje prava nacionalnih manjina i da se pojedinim odredbama isključuju politički aktivni članovi iz nacionalnih saveta, čime se svode na nivo amaterskih udruženja sa simboličnim ovlašćenjima. U kojoj meri je Nacionalni savet Mađarske nacionalne manjine zadovoljan donetim izmenama i dopunama manjinskih zakona? Koje odredbe i članovi zakona će po vama doprineti poboljšanju pravnog okvira za ostvarivanje prava nacionalnih zajednica, a koje donose umanjenje već stečenih prava? Nacionalni savjet Mađarske nacionalne manjine smatra da su ovo lako i objektivno proverljive činjenice, da li je umanjen nivo stečenih prava u zakonu o nacionalnim savjetima nacionalnih manjina. Smatramo da objektivno sva ovlašćenja nacionalnih savjeta koja su postojala od 2014. znači nakon odluke Ustavnog suda o poništenju nekih ranijih ovlašćenja, da su sva ta ovlašćenja i sad ostala na snazi, da se primenjuju i da su ona samo poboljšana. Uz njih dodata su samo neka nova ovlašćenja, jeste sitnija, manjeg obima, ali ona koja do sad uopšte nisu postojala, a čak u postupku izmena i dopuna zakona uspeli smo da vratimo neka ovlašćenja koja su ukinuta baš onom pomenutom odlukom Ustavnog suda iz 2014. godine. Takođe, što se tiče učešća politički aktivnih pripadnika nacionalnih manjina u radu Nacionalnog saveta, jeste postojale su neki predlozi da se isključe ovi pojedinci iz uopšte članstva u Nacionalnom savetu, no takođe objektivno može se utvrditi, može biti i predsednik političke stranke i visoki funkcioner političke stranke član Nacionalnog saveta, jedino što je ostalo zbog smanjenja, tendencije smanjenja prekomerne politizacije unutar samih nacionalnih saveta je da ne može da se gomilaju funkcije, znači funkcije u Nacionalnom savetu više nisu spojive sa funkcijama u političkim strankama i sa nekim državnim funkcijama na svim nivoima vlasti koje imaju uske veze sa pravima, ostvarivanjem prava pripadnika nacionalnih manjina. Vojvodina spaja različite kulture i običaje i pravi je primer multikulturalnosti. Čak 15 nacionalnih saveta ima sedište na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Neke od tih zajednica su veoma male i suočavaju se sa problemima koje vi kao najveća i jedna od najorganizovanijih zajednica nemate. Međutim, prema popisu iz 2011. godine, broj Mađara se smanjio za bezmalo 40.000 u odnosu na 2002. godinu. Takođe, stručnjaci ukazuju na zabrinjavajuću činjenicu da je prosečna starost pripadnika mađarske zajednice oko 45 godina. Da li su u pitanju ekonomske migracije, pad nataliteta, mešoviti brakovi ili nešto drugo? Ja mislim da sve od navedenog je nekako krivac za ovo što se dešava, ali ovo nije neka tendencija koja je svojstvena samo mađarskoj nacionalnoj zajednici u Srbiji, u Vojvodini, već cela Srbija se bori protiv bele kuge, protiv velike stope emigracije. Tako da ove tendencije, nažalost, još više pogađaju mađarsku nacionalnu manjinu kao zajednicu koja živi blizu granice Mađarske. I zbog ove politike Mađarske prema njenim pripadnicima izvan granica da se lako može dobiti državljanstvo Mađarske, Evropske unije i s time građani, pripadnici Mađarske nacionalne manjine lakše dobijaju posao u razvijenijim evropskim državama i zbog toga verujem da je veća stopa emigracije donekle u odnosu na druge delove centralne Srbije. Što se tiče Mađarske nacionalne zajednice i Mađarskog nacionalnog saveta, kao što ste rekli, ovom jednom od najrazvijenijih organizacija pokušavamo da delujemo baš protiv ovih tendencija, da omogućimo svim pripadnicima Mađarske nacionalne manjine da se ostvare i da kao punopravni građani, članovi društva, da uspeju da svoje snove ostvare u domovini ovde gde su i rođeni i to kroz
kroz programe ne samo kulturnog, ne samo kulturnih programa, već i programom koje finansira mađarska vlada, subvencionisanja privrede ovde, koja ide, osim što direktno koristi pripadnicima mađarske nacionalne manjine, odkoristi je čitavoj Vojvodini, čitavoj Srbiji. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je najavilo da će se izbori za članove nacionalnih saveta održati u novembru. Kako se Nacionalni savet mađarske nacionalne manjine sprema za predstojeće izbore i koji su planovi u narednom periodu? Nacionalni savet mađarske nacionalne manjine trenutno najviše se bavi tekućim poslovima, tako da još uvek nije došao onaj letnji period kada ima malo manje posla, no svakako najveći poslovi su trenutno sumiranje ovog proteklog četvorogodišnjeg perioda u jedan izveštaj koji će najverovatnije biti objavljen u septembru i na osnovu njega će se moći planirati za naredni period da se vidi šta se još može učiniti. Gospodine Luliću, hvala vam što ste govorili za Hroniku. Hvala vam. U Vrbasu je 13. jula Nacionalni savet Crnogorske nacionalne manjine proslavio Dan državnosti Crne Gore, koji se obeležava u znak sećanja na 13. jul 1878. godine, kada je Crna Gora na Berlinskom kongresu priznata kao samostalna država, kao i na 13. jul 1941. godine, kada je narod Crne Gore počeo ustanak protiv fašizma. Venci su na spomenik narodnog heroja Save Kovačevića položili predstavnici državnih institucija, lokalne samouprave, Nacionalnog saveta Crnogorske nacionalne manjine, kao i predstavnici udruženja boraca Narodno-oslobodiločkog rata iz Vrbasa. Intoniranjem himni Republike Srbije i Republike Crne Gore započeo je svečani deo obeležavanja Dana državnosti Republike Crne Gore. U kulturno-umetničkom delu programa učestvovao je hor Kulturnog centra Vrbas, Bački pevači, folklorni ansambl iz Bačkog Dobrog polja i narodni guslar Miroslav Dračić, koji su doprineli svečanom karakteru proslave praznika. Nijedan narod nije ovako sudbonosno vezan za neki datum kao što su Crnogorci za 13. jul. Kada kažete 13. jul, prva asocijacija vam je Crna Gora i Crnogorci. Kada kažemo 13. jul, mislimo na ponos. Kada kažemo 13. jul, mislimo na čestiti crnogorski narod. Kada kažemo 13. jul, mislimo na inat i onaj prkosni osmeh Ljuba Čupića kojim je pokazao tada zaraćenoj Evropi kojim pravcem treba da ide. Mi ga zato proslavljamo ovde. Crnogorci ga proslavljaju na svim mestima na kojima se nalaze na svetu, jer je on praktično jedan deo nas i želimo to osjećanje da prenesemo na naredne generacije. Na kraju dana okupljenu publiku je koncertom obradovao pop pevač Sergej Četković, koji je došao kako bi sa svojim sunarodnicima obeležio ovaj važan praznik crnogorske zajednice. Treću godinu za redom Bunjevački kulturni centar Bajmok je uključen u pripremu proslave Dana Dužijance. Tim povodom organizovana je slamarska radionica. Na imanju Branka Pokonića u Bajmoku 14. jula je održana radionica koja je okupila 30 učesnika koji su izradili simbole Dužijance od žita i slame. Redovni učesnici su članovi udruženja građana Bunjevačka vila iz Male Bosne. Bunjevačka vila učestvuje treći put. Čast nam je da smo ovaj put u Bajmaku, tako da eto, dajemo svoj mali doprinos danas u toku dana čišćenjem žita i izradom vinca. Radioničare u radu nije omeo ni loš kvalitet ovogodišnje pšenice. Ove godine je žito dosta loše, tanko i crno. Nije lipo žuto, kao što je naučilo biti. Vlać je izlomljeno, zrno ispada. Loše, eto što da kažem, loše. Materijal za radionicu pripremljen je pre dve nedelje u Risu, kada je obezbeđena potrebna količina žita za izradu prepoznatljivih simbola žetvenih svečanosti. Pletemo vince, razne krunu pletemo, razne perlice i sve to, što je simbol praktično Dužijance. Ovo je naša treća po redu radionica. Dve smo odradili kod nas ovde u mom domaćinstvu, a jedno smo uradili u domaćinstvu gospodina Zvekan Jose i Kate. To je ono što je karakteristično za ovaj period,
jer mi ovde na selu imamo pšenicu, odnosno žito. To žito kada već pokosimo, sačuvamo da bi mogli ovde na radionici da napravimo sve ono što je potrebno da naša Dužijanca i ove godine veleletno izgleda. Dan Dužijanca je jedan od četiri nacionalna praznika Bunjevačke nacionalne manjine. Obeležava se 15. avgusta. Bećari na ovim prostorima su prema legendi bili hajduci, koji su se borili protiv Turaka, ali i protiv bogatih gazda, koje su ugnjetavali i pljačkali, a ukradenu robu delili sirotinji. Najčuveniji među njima, Roža Šandor, prema legendi se skrivao na jednom od tri ostrva na Ludeškom jezeru, gde je u njegovu čast postavljena memorijalna tabla. A reggel 8 órai tűzgyújtást követően munkához láttak a főzőcsapatok, birkapaprikást főztek, azért ezt az ételt, mert ez volt a betyárok egyik hagyományosan kedvenc eledele. Több mint 20 versenycsapat készíti a finomabbnál finomabb ételeket, összesen 100 kg-nyi húsból, illetve emellett még a szervezők is 70 kg-nyi birkahúsból főztek a vendégek részére birkapörköltet. Kelebiáról érkezett a Jó Barátok főzőcsapat, Szárics Krisztián és társasága már emelkedett hangulatban főzte a betyárok kedvenc ételét. Tiszta szívből főzünk, úgyhogy reméljük, hogy a siker nem marad el. Mi kerül a birka pörköltbe? Hát birka elsősorban, hagyma, hát meg fűszerek. Milyenek? Egy kis kömény, nyers paprika, erős paprika. Meg egy kis só és bors. Nem kell nagyon fűszerezni, hogy a birka íze domináljon. A fesztiválra elkészült Rózsa Sándor emléktáblája, amelyet Kikics Attila szabadkai hiteles betyár faragott ki. Az ötletem ez volt, hogy valamiféleképpen, ugye, hogy ezen a táblán szerepelnie kell az, hogy Rózsa Sándorról beszélünk, és a leghíresebb mondatja, ha megmondtam, hát megmondtam. A fából készült emléktáblát a Ludasítóban található Rózsa Sándor szigeten helyezte el Sövény Rudolf, a Hajdújárási Helyi Közösség közgyűlésének elnöke és Torockai László Ásotthalom polgármestere. Számunkra azért az egyik legfontosabb történelmi személyiség Rózsa Sándor, mert ő volt a leghíresebb lakója a mai Ásotthalom területének, tulajdonképpen a szegedi alsó tanyáknak, hiszen a mai Röszke területén született, de itt élt, itt kalandozott ezen a vidéken. A fesztivál célja Rózsa Sándor emlékének megőrzése, emelte ki Sövény Rudolf. Mai napon egy emléktáblát helyeztünk el Rózsa Sándor szigetén. Rózsa Sándor tiszteletére, emlékét megőrizve tisztelgünk ezzel a táblával. A néhai betyárvezér ugyanis a mai Ludas és Hajdújárás környékén bujkált. A Rózsa Sándor fesztiválon egész nap élő zene szólt, ment a tánc, volt kézműves kirakodóvásár, sőt hobbi íjászat is. Csónakázni is lehetett a szigetre a nádassal övezett ludasi tavon, de megszervezték Rózsa Sándor betyár próbáját is. A legkisebbeknek kézműves foglalkozást tartottak, Márkus Helga hajdújárási kislány egy gólyát készített. Nos, először ráragasztottuk ezeket a púderletörlőket. És utána? Aztán meg pedig csináltunk szárnyakat, utána pedig lemásoltunk ilyen csőröket, és akkor pedig rá kellett ragasztani, kellettek ilyen szemek, és most pedig így rá kell így kötözni a lábát. A gyerekek az ugrálóvárban is jól szórakoztak, felállítottak egy korabeli mini jurtát, a megéhezett vendégeknek pedig hallét és birkapaprikást főztek a szervezők. Projekat Brigom protiv predrasuda ima za cilj smanjenje socijalne isključenosti Roma i njihovo zapošljavanje. Po završetku obuke za negovatelja, masera, frizera ili pedikira, ukupno 9 Roma iz Subotice i okoline moći će da se zaposli u gerontološkom centru, u kom i postoji potreba za ovim zanimanjima. To je glavni cilj projekta Brigom protiv predrasuda, čije sprovođenje finansira Fondacija za otvoreno društvo. Direktor gerontološkog centra Nenad Ivanišević naglasio je da upravo jedan ovakav projekat pokazuje posvećenost inkluzije Roma, te da je to zadatak svih nas. I mislim da je najbolje prvo kroz obrazovanje, a onda kad se ta neka znanja steknu kroz zapošljanje, praktično pokazati šta je inkluzija Roma i najbolji način da izlazak iz začaranog kruga siromaštva jeste prvo obrazovanje, a onda naravno
i zapošljavanje. I upravo ovaj projekat ima za cilj da prekine barem u 9 porodica romskih sa teritorije Severnobačkog okruga začarani krug siromaštva, da im kroz određene struke koje će steći i mogućnost da se zaposle omogućava da postanu članovi društva koji su i radno angažovani i koji su za to plaćeni. Koordinatorka projekta Fondacije za otvoreno društvo Jadranka Ivković izrazila je zadovoljstvo što je upravo projekat gerontološkog centra pristigao na njihovu adresu, jer je, kako je rekla, vizionarski. Sadrži upravo i ono što je istraživački deo potreba, da se vide koje su potrebe romske zajednice. Ima taj aspekt brige o starima, što je prosto u našoj kulturi, bar nije dovoljno viđeno i prepoznato. I ono što je upravo ono što je zapošljavanje onih najteže zapošljivih kategorija stanovništva, to su Romi. Osim što je gerontološki centar lider u regionu kada je reč o brizi o starijim osobama, ovim projektom dobija i novu dimenziju, rekao je Stevan Nikolić, koordinator za romska pitanja grada Subotice. Nama je drago da ste se otvorili i u ovom pravcu, znači da gledate i za romsku zajednicu. Kad imate prijatelje, onda te probleme lakše rešavamo. Romska zajednica, rekao, ne decenijama, kroz vekova, mi imamo jako lošu prošlost. Nadamo se da ćemo imati bolju budućnost, na tom svi zajedno radimo. Projekat će trajati 8 meseci i doprineće socijalnom uključivanju marginalizovane društvene grupe. U organizaciji Udruženja Češka beseda Kruščica i Nacionalnog saveta Češke nacionalne manjine od 13. do 15. jula održan je 6. po redu internacionalni festival Lepota različitosti. Festival je zvanično otvorio predsjednik opštine Bela Crkva Darko Bogosavljević, izražavajući zadovoljstvo što je festival ove godine uvršten u manifestacije od značaja za belocrkvansku opštinu. Kako i naziv festivala kaže, lepote u različitosti. Kako smo obećali prošle godine, opština Bela Crkva je ovu manifestaciju, odnosno ovaj festival uvrstila u manifestaciju od opštinskog značaja i u budući ćemo podržavati finansijski i na svaki drugi način ovu manifestaciju. Udruženje građana Češka beseda Kruščica najstarije je češko udruženje na teritoriji Vojvodine. Osnovano je 1921. godine. Od osnivanja redovno radi na očuvanju i negovanju kulture i tradicije Čeha na prostoru Južnog Banata. Opština Bela Crkva jedinstvena je po tome što u njoj živi najveći broj pripadnika Češke nacionalne zajednice u Srbiji i predstavlja jedinu opštinu u kojoj je češki jezik u službenoj upotrebi. Publika je uživala i u nastupu muzičke grupe Cimbalova muzika Valaško iz Češke Republike. U svom repertoaru imaju valaške narodne pesme, slovačke i moravske pesme izvode polke, valcere i čardaše. Muzičari sviraju na različitim instrumentima, violini, kontrabasu, klarinetu, violi kao i na nezaobilaznom nacionalnom instrumentu cimbalu. Šef orkestra je Vojtah Gerla, a gost u programu bila je solistkinja Marta Santovjakova-Gerlikova. Ove godine zabeležen je najveći broj učesnika na festivalu, a organizatori su zadovoljni i brojem posetilaca. Učesnici su prikazali pesme i igre Čeha, Srba, Rumuna, Slovaka, Grka, Makedonaca i Mađara, a na zatvaranju festivala odigrali su veliko zajedničko kolo. Festival je završen dodelom zahvalnica i zaštitnog znaka festivala svima koji su pomogli organizaciju. Ambasadi Češke Republike, opštini Bela Crkva, Nacionalnom savetu Češke nacionalne zajednice, mesnoj zajednici Kruščica, Umetničkom kulturnom centru Centar za kulturu Bela Crkva, kao i osnovnoj školi Sava Munčan iz Kruščice. Poštovani gledaoci, bilo je ovo još jedno izdanje Hronike nacionalnih manjina. Podsećamo pripadnike nacionalnih manjina da iskoriste svoje pravo i da se upišu u poseban birački spisak za predstojeće izbore za predstavnike manjinskih zajednica koji će se održati u novembru ove godine. Pozivamo vas da ove i mnoge druge sadržaje pogledate i na portalu minoritynews.rs. Hvala na pažnji i vidimo se za nedelju dana.